Чекайте само мало, люди. И поздравим люди, да, нашим новым эпизодом. Данас ćemo снимать рвание сова с Николом. Найло! Evo ih. Nikola, pardon. I najva se gra. Ajde. Gra, pardon, je kruze. Ajde, to zvijedno, ljudi. Ajde, sad na urok. Izvim što ću danas snimati tri videa. Pardon, je kruze. Na pod. Gdje je sad nešto? Dodine. Uroše! Ga. Ga, ja. Nikola, ovo je gurno. Da stavim maskicu, ovo je nova maskica za danas. Samo malo sam je malo... Ne zatvorim. Eri! Revaju se na Uroša, sad ću ja! Jebe ti mater! Sve ja sam na Uroša. Jebe ti mater! Niko zna ga prdem. Da Nikolu! Na Nikolu! Ljudi, pala sam! Beži, Lili! Neko je prdo. Nikola. Onaj ko pita, da, je prdo. Da, neko je prdo. Nikola. Izvinite što je bio opet kada video. Idu Uroš i Mili od nas. Ljudi se danas kod nas. I dobrodošli. Doviđenja ljudi, pripratite se na moj kanal, udržite ovo lajkom i ćao!